Dobar dan i dobrodošli u još jednu novogodišnju epizodu serviranja. Da, evo, najbolje smo ostavili za kraj. Sa nama danas specijalni gost. Nažalost, nije sa nama u studiju, ali čućemo se preko, hvala Bogu, interneta. Marko Podrašanin danas sa nama. Potke, dobrodošao. Dobar dan i veliki pozdrav, drugare, i od mene. Kako si, šta radiš ti ovih dana? E, super sam, Bogu hvala, hvala na pitanju. Evo, upravo sam završio trening, izvinio sam se i vama i savezu što jučer nisam bio na svečanosti, s obzirom da imamo baš zgusnut raspored u posljednje vrijeme, igramo svaka tri dana, neće slobodno ništa ni za novu godinu, ni za naš Božić, tako da, eto, navikli smo i onako radno, što bi se reklo. Da. Znači, nema pauze u Trentu? Nema. Evo kažem, imao sam i juče trening, danas imam dva treninga, spremamo se za nedeljni meč protiv Latine. Već 3. januara nas očekuje izuzetno važna utakmica s obzirom da igramo u četvrtfinale Kupa Italije. I kažem, iako je praznična atmosfera posljednjih dana, ipak smo dosta vremena proveli u sali. Da, evo, prvo da ti čestitamo na nagradi koju si osvojio. Najbolji odbojkaš u Srbiji za ovu godinu, koliko ti znači to priznanje? Pa iskreno znači mi, ali opet više bih voleo da smo uradili nešto malo više ovog leta, naročito što se tiče na reprezentativnom planu. Za mene ova godina je bila izuzetna, naročito na klubskom planu, s obzirom da smo napravili dosta dobre rezultate sa Trentom, sa tim u kojem trenutno nastupam. Međutim, kažem, više sam očekivao od mene samog, od naše reprezentacije, od svih, naročito tokom leta, kraj onog leta, mislim da posle dobrog evropskog prvenstva mogli smo da krunišemo boljim igrama na kvalifikacijama, međutim, eto, imamo i dalje šanse da se plasiramo na olimpijske igre, tako da treba da budemo sretni pored svega. Jel su to i neke novogodišnje želje što se tiče reprezentacije da malo bude, ajde da kažemo, sljedeće leto uspešnije? Naravno. Ipak kroz cijelu moju karijeru mnogo više patnje i treninga i svega sam posvećivao reprezentaciji, tako da nadam se i naravno da će nam biti uspešna. Imamo veliku šansu da posle 12 godina odimo na olimpijske igre na najveću svetsku smotru. Pomogli su nam ostale reprezentacije, ovim prilikom bi se zahvalio njima. Dobro da smo u jednom trenutku bili baš blizu ispadanja i da nemamo apsolutno nikakve šanse. Međutim, i dalje držimo to posljednje 12. mesto. Mislim da je sve u našim rukama, da se do toga zavisiti i od nas, taj VNL, s obzirom da su nam to i kvalifikacije za sami olimpijadu, tako da eto, ako bi moglo nešto da menjam u odnosu na ovu 2023. godinu, svakako bi igre i više pobjeda za reprezentaciju. Da, pričat ćemo malo kasnije još o reprezentaciji, evo još jedna individualna nagrada za tebe, koliko ti znače ta pojedinačna priznanja? Pa s obzirom da se karijera dobijao dosta tih individualnih nagrada, da brzo se to zaboravlja, zato što je to nešto što ispunjava samo mene, nikog osim mene. Ja sam se naravno zahvalio prvenstveno svojoj porodici, zato što mi je svakako najveća podrška, mojim saigračima, stručnom štabu. Međutim, nešto što mi mnogo više znači i meni i svima su rezultati na kolektivnom nivou, naročito spomenuo sam reprezentaciju, kako reprezentaciju, tako i u klubu, zato što na kraju krajeva igrač kad osvoji neko individualno priznanje, a izgubite to finale, izgubite tu borbu za medalje, ne možete svakako biti ispunjeni i onako sa mirnoćom leći u krevet. Pa dobro, evo, spomenuli smo i reprezentaciju, negde teško leto za naš nacionalni tim, očekivali smo možda i neke bolje rezultate, eto, na evropskom prvenstvu je bilo razloga za optimizam, ali nažalost te kvalifikacije nisu prošle kako smo se nadali. Jeste, pa od početka, iako smo mi, da kažem, stari imali malo više slobodno i selektor Kolaković je ubacivao mlađe igrače koji su se dosta dobro pokazali, mogu slobodno da kažem, tokom same Lige nacija, izgledalo je da će to sve biti lepo i da je sve išlo dobrim tokom. Generalno, dosta igrača je prošlo kroz VNL, igrali su dobro, završili smo sa 6 pobjeda i 6 poraza, što je sasvim zadovoljavajući rezultat. Na evropskom prvenstvu naleteli smo na Poljake koji su na kraju i osvojili svakako najveći naš rival i najbolja ekipa trenutno na svetu, s obzirom kojih predvodi, koliko igrača imaju i možemo biti zadovoljni kako smo završili evropsko prvenstvo, s obzirom da, što bi se reklo, na jednu loptu nas je delio
taj, ako se sećate, treći set protiv Poljske za plasman u polufinale, što bi bio izuzetan rezultat. Međutim, dalje je došlo do umora, dalje je došlo do zamora, ja iskreno ne znam, ličio mi na sebe na samijacijama i mislim da niko od nas, kad su se završile te kvalifikacije, ne može da bude zadovoljan na našim igrama. Da, šta misliš da je nedostajalo u tim kvalifikacijama? Šta je bio problem? Pa lepo pitanje. Sad sam rekao, da li je bio zamor ili mi smo sve uradili kao, što bi se reklo, po PS-u, čak smo i otišli i u Japan ranije. Po knjigama. Po knjigama, što bi se reklo, baš tako. Lepo smo se spremali, podizali smo formu, isto u teretanu smo radili jako dobro pred sam odlazak u Japan. Međutim, nismo bili na nivou. Već od te prve utakmice protiv Turske se videlo da su druge ekipe mnogo spremnije od nas, da imaju mnogo želje više od nas. I na kraju mislim da je to bio presudni faktor. Da, posle tog meča protiv Turske i selektor Kolaković je rekao da misli da će se ekipa teško oporaviti. Koliko je psihološki to uticalo na tim? Bili smo poljuljani, niko nije od nas očekivao da izgubimo već taj prvi važan meč protiv Turske, zato što smo znali da poslednjih tri meča protiv Amerike, Japana, domaćina i protiv Slovenije, da tu ćemo negde u tim mečima tražiti samu šansu za prolaz. Tako da svakako smo bili poljuljani, onako, znali smo da igramo protiv jedne ozbiljne ekipe, protiv igrača koji igraju u dobrim klubovima, gde su nosioci u dobrim evropskim klubovima, međutim, kažem, svakako smo bili poljuljani posle tog meča i eto, videlo se da do kraja nismo uspeli da se oporavimo. A sam si rekao da je došlo do, ajde da kažemo, zamora materijala. Neko si ko je poslednjih 16 leta i možda čak i više deo reprezentacije, a Liske nam je bio pre izvesnog vremena u gostima, da, i jedna od legendi sigurno svetskih, Matej Kazinski je rekao da moraš da biraš da li reprezentacija ili klub da bi mogao da se posvetiš, da se posvetiš maksimalno, ali ti nekako odudaraš od tog stereotipa i ti jedno i drugo guraš. I daješ maksimum. I daješ maksimum, da, koja je tajna. Tako je, pa ja lično za drugačije ne znam. Ja sam ovako navikao i meni dosta nedostaje odbojkaški teren, teretana mi dosta nedostaje u ovim godinama i samo nadmetanje sa saigračima. Gledao sam to sa Liskitom što je bio kod vas gost, ne samo što se znamo dugo godina, nego stvarno mnogo poštujem i što bi rekli mladi, gotivim vašu emisiju, naročito sa ovim muškim, da kažem tako, gostima, Martine, sve sam pogledao. Da, pričao sam sa Matejom dosta na tu temu, međutim mislim da je on specifičan slučaj, zato što ne samo što je jedan od najboljih igrača i ovako fizički dominantan, već je koliko, evo sad će napuniti 40 godina, sećate se da su oni imali jedan sport tamo u Savezu, tako da ne znam da li bi on i dalje pauzirao svako leto da su sve uspeli to da se lepo dogovore. Međutim, da, u njegovom primeru on je produžio sebi karijeru, igra fenomenalno, prošle godine smo ovde osvojili Scudetto, bio je MVP, tako da, kažem, meni lično odgovara više da sam deo reprezentacije, deo treninga, naravno da imam slobodno malo koje poslužim i za oporavak, naročito u ovim godinama. Međutim, kažem, jedinu pauzu do sad što sam napravio je bila intervencija na Ahilovoj tetivi, gde sam pauzirao dva meseca i teško je, stvarno teško. Vidio sam i po Lisketu koji je bio gost, kažem, gledao sam da mu nedostaje teren i iskreno se nadam da će se što pre nama pridružiti. A da li sebe u tim nekim 40. godinama vidiš kao i Kazinskog sa Scudettom i sa nekim MVP nagradama? Pa znaš kako, trenutno ne. Trenutno ne, zato što živim bukvalno za današnji dan i za ovu sezonu. Ne gledam unapred. Trudim se da svaki dan dam sve od sebe koliko to mogu. Nekad je to 100%, nekad nije 100%. Kažem, u poslednje vreme dosta akcenta obraćam na samoj teretani, bez koje mislim da trenutno savremena odbojka ne može da funkcioniše, naročito savremena igra i ludački ritam gde mi igramo bukvalno svaka tri dana protiv protivnika koji nisu za postavljanje. I s druge strane, kažem, samo odsustvo sa terena, gubiš polako ritam utakmica, ritam treninga, ispadeš iz forme, već u ovim godinama dosta je teško da se uđe u formu. Eto, spomenuli ste Mateja Kazinskog, on, složit ćete se, prvih par kola nije bio na svom nivou, međutim, eto, posle tri meseca jakih utakmica, treninga, juče su pobedili Peruđu, tako je, baš tako, juče su pobedili Peruđu, bio MVP, napravio neke neverovatne serije servisa, što stvarno još jedan od pokazatelja kakav je on vrhunski igrač. A šta je to što tebe motiviše, kako bi objasnio tu svoju ljubav prema ovom sportu?
Svakim danom motiviše me pre svega nadmetanje. Nadmetanje, dokazivanje, rekao sam već, mislim da je posvećenost najvažniji faktor u odbojci, ne samo u odbojci, nego generalno u svim sferama života. A kao čovjek nije posvećen, mislim da ne može ni da traje toliko, ni da bude na ovom nivou. Imam sreće već ovdje, ovo mi je četvrta godina u Trentu, zato što igram pod navodnicima sa klincima, sa ovim Italijanima koji su em vrhunski igrači, em su vrhunski ljudi. I svakako mi je svaki dan veliki izazov da se nadmećem sa njima. E, a da, to je, sad si lepo spomenuo da ti klinci u Trentinu, a period u Lube Macerati, pa onda u Peruđi je nekako bila legija stranaca uvek, onako dosta stranaca u Jest, jest. ekipi, a sada imaš dosta Italijana. I ti kao Italijan u stvari, je li tako? Tako je. Domaći. Domać. Ja sam kao Srbin, meni Italija piše na terenu da su Srbi, čuješ, nemoj, molim te da me Šalim se, ba, ovaj. šalim se, naravno. Naravno, uzeo sam papire zbog privatnog ovakvog života, ali ne, pitali su me par puta da se dotaknem i te teme, rekao sam ne dolazim ovdje, nema tu šta da igram za Srbiju, rođen sam u Srbiji, tamo ću nastaviti da živim posle Italije, Bože zdravlja. Ali da, imali smo mnogo stranaca i u Macerati i u Peruđi. I generalno italijanska liga, ne samo zato što spomenuli smo te klince koje su i evropski i svetski prvaci i stvarno su talentovana generacija. Italijanska liga razlikuje se u odnosu na ostale, na Poljsku, Rusiju, Tursku, baš zbog jačine stranaca, zato što su svi stranci najbolji na svetu već godinama ovde u Italiji, igraju po tim vrhunskim italijanskim klubovima i kažem, imao sam sreću da do sada u ta tri vrhunska kluba što sam igrao, imao sam izuzetne strance, izuzetne trenere, saigrače i uvek sam imao priliku da se borim za trofeje. To mi je bilo najvažnije. E, ali u tim italijanskim klubovima imao si i saigrače iz Srbije, Dragan Stanković, Bata Tako. Atanasijević, Liske. Mitić, Pa da uvek njega ne sam imao, zaboravimo, naravno. čak i prve godine kad sam bio na pozemici u Koreljanu, imao sam Gogaru Marića Gogaru i zvao Marića, sam. da, pozdravljamo Čuvenog Gogaru Gogaru ovom, da. Marića. Pozdravljamo ga ovom prilikom ako prati. A da, onda posle u Maceratu sam bio dosta godina, od 8 sezona u Maceratu, mislim da sam 7 godina igrao sa Gagijem, 4 godine u Peruđi s Batom, ovde sam s Lisketom bio prethodne 3 godine i sad mi je Cimer Janko Zamerni, kojega smatram polu Srbina s obzirom na dečko, priča srpski dobro, sluša našu muziku, imamo dosta zajedničkih tema. Tako da kažem, značilo mi i kroz karijeru, znači mi i sada kad imaš nekog našeg, što bi se reklo, pored, ne samo na terenu da ti je uvek najveća podrška, nego i van terena s kim da provodiš slobodno vreme. Dobro, Da. a reci mi, sve nekako počelo na Telepu, Tako je, na sa čuvenom telepu. na čuvenom Telepu i počeo si da se baviš odbojkom u školi, jel tako? Otkud ta ljubav prema odbojci? Tako je, tako je. Pa, sećaš se da, pošto odrasli smo zajedno, tako da verovatno pretpostavljam da se svega sećaš. Moja škola Kako nije ne? imala ta odbojkašku sekciju na Telepu, tako da sam igrao za Žarko Zrenjanin školu kod Tako je, čuvenog švercovali su te tamo, Malgušta. da. Tako je, uvek najveći rivali sa Kumrovom i Vojvođanskom brigadom. I 2000. sam počeo da se bavim odbojkom kad je naša reprezentacija, čuvena generacija, osvojila olimpijske igre i tad su mi bili idoli ti igrači. Imao sam kasnije i sreće već 2006. da nastupam zajedno s njima i to je onako za mene klinca bilo svakako ostvarenje mojih snova. Tako da kažem, igrao sam tu u gradsku ligu u Novom Sadu za školu Žarko Zrenjanin sa Limana i tako je nekako i sve krenulo dosta ljudi iz sveta odbojke sam tada i upoznao, zavoleo igru zahvaljujući njima i posle polako smo zajedno ušli u pionire Vojvodine i nastavili dalje. Da, pre nego što Bema pita još nešto o Vojvodini, sigurna sam da želi. Pa moramo, šta Tako ćemo? je, dobro, mora se, Tako je. ali da te pitam kako ti je bilo na prvom treningu na kojem si bio sa ovim olimpijskim šampionima, tu su bili Grbić, Gerić, Tako je, ko je bio još Kviskovujević, je li tako? 2006. Tako je, Ne znam, i Kviskovujević. Boškan Bole je Da. bio, i Veljko Petković, i maltene cijela ta generacija, Vanja Grbić, isto da ga ne zaboravimo, cijela ta generacija što je Sidney osvojila i što smo ih gledali bukvalno par godina do pre toga, selektor Kolaković me je tad poveo, to je bio novembar 2006. kad smo otišli na svetsko prvenstvo u Japanu i onako, trudio sam se da samo slušam, upijam, da ništa ne odgovaram, davao svaki put sve od sebe i polako su se kockice tu sklapale, mogu slobodno reći, imao sam i dovoljno i znanja tadašnje i sreće da me ti sad
skrači što bi mladi rekli iz gotive i Igor da me bacio odmah u vatru na već samom svetskom prvenstvu. A kako je izgledalo to kad si ovaj na prvom treningu, jel imaš možda nešto što te asocira na taj prvi trening sa tim idolima tvojim? Pa pravo da kažem nemam nešto da se sećam. Ovaj. Izgledalo mi sve jako čudno, nestvarno, ali ne onako nekih sidnica i detalja da se sad sećam, pošto s ove tačke gledišta trenutno imam 36 godina, to je bilo pre koliko, 18? Već 17, kao da je bilo u nekom životu, da sam to bio ja, eto već. Pola mog života nastupam za reprezentaciju, tako da složit ćete se da je bilo baš davno. Da, a rekao si da si oko 2000. počeo da se baviš odbojkom, već 2006. si debitovao za reprezentaciju i oko tebe to stvarno išlo jako brzo. Išlo je brzo, ako se ne varam, 2004. smo ušli zajedno u prvi tim, tako je. Sećam se dobro pokojnog Raje. Tako da je brzo išlo, a ne samo što smo bili talentovani, jer smo po celo leto, svako leto se bavili svakojakim sportovima, svim sportovima, nego trenirali smo dosta, trenirali smo jednom, dva put dnevno, igrali jako puno utakmica, mlađe kategorije Vojvodine su stvarno jako dobro organizovane, tako da odmah, oni su nas direktno iz tih školskih prvenstva Novog Sada ubacili u pionire Vojvodine, već se tad napravila jedna dobra, zanimljiva, onako talentovana generacija, pionirska, pa prešlo kasnije u kadete starije, koji za 85. ili 86. generaciju, ako se ne varam. I dosta igrali smo i za pionire, i za kadete, kasnije za kadete i juniore, plus reprezentacije mlađe kategorije, tako da kampovi isto, sećaš se, bili smo i u Bečeju i u Karatašu, tako da je nekako... Nije moglo da pođe bez vas. Normalno, sled događaja je bilo da napredeš. Ulaziš u Vojvodinu, odnosno ušli smo zajedno 2004. tako pete, čini mi se, kod pokojnog Raše Dabića i sećam se njegovih prvih reči kad je vidio nas dvojicu, kaže, pa vas dvojica kod da ste s Marsa pali, kaže. Ali ono, dolaziš među legende, bukvalno Vasa Mić, Đula Mešter, sećaš se ono, sve same legende. Sećaš ti isto onog futbala da smo igrali svaki put pa nas kršio, pisari i nas mlađe, ono nefikatno bude malo. Ali dobro, sve je to nekako škola, mislim, bilo nam je zanimljivo. Ma kako ne, ma kako ne. Drugačije je vreme u odnosu na danas. Danas bukvalno ne možeš da podvikneš malo, ne možeš ovim mlađima ništa da kažeš. Ne svim naravno, ali većini onako, dosta se toga promenilo. Zanimljivo je da je svaku priču za te svoje mlađe dane, kako smo mi bile generacije, kako smo mi odrastali i tako, ali nama je stvarno onako bilo zanimljivo. Ma bilo nam ekstra. Koliko je to, sa 16-17 godina pokojni Raša nas je ubacio u vatru, što bi se reklo, i odmah nas stavljao neke utakmice, tako. Tako je. Bilo baš lepo vreme. A reci mi, sećaš se tog rada, da kažem, sa Rašom Dabićem, stvarno je bio veliki fanatik. Jeste, bio je veliki fanatik, bio je dosta posvećen svom sportu, generalno poslu. Sećam se i one videe sa njim da su uvek bili zanimljive, da i Perke Zezu i Zema Jovanović. Dobra je jedna ekipa zato što smo mi baš bili klinci, a zatekli smo tri olimpijska šampiona. Tu su bili Boškan i Vasa Mić i Đula tada. Tako je, tako je. Završavao, čini mi se da je posle toga otišao u Grčku i tako. I onako, bila je dosta velika razlika u godinama između prve i druge postave i uvek smo, sećaš se, bili tu na jedan poen, dva, pobeđivali su nas, ali smo pokazivali zube, tako da već naredne godine uprava se odlučila da dosta nas mlađih baci u vatru i svakako treba da budemo i dan danas zahvalni na tome. Da, a od svih trenera sa kojima si radio u svojoj karijeri, šta misliš ko je imao najveći uticaj na tebe, sa kim ti je bilo i najprijatnije da radiš? Pa upravo pokojni je Raša Dabić, stvarno, on je, i sećam se što Vema kaže, prvi put nam je rekao odakle ste vi momci kao s Marsa da ste pali, pa nas je stavlja malo sa radimo, međutim već posle mesec, dva dana mi je rekao da ti ćeš mali da igraš u Italiji, to koje se stvarno sećam, da mi je spominio svaki put i davao mi je šansu, stvarno, davao mi je šansu čak i neke važne utakmice i dosta smo svi njimi radili i napredovali. Naučio nas isto kako da zavolimo sport, ne samo da ga igramo zbog posla, zbog finansijske dobiti, nego stvarno kako čovek, naročito mlad igrač, kako da zavoli sport, a pri tome
da ne zapostavi školu. Sećaš se, vemo da su dolazili stalno da intervenuš. Tako je. Kolja. U školi da sve bude po PS-u, tako je. E, ali koliki je fanatik bio, pokazuje ona, misli, to su jedne od anegdota gde kad te sretne slučajno negde Raša Dabić u gradu, ako postoji neki zid, on stane uza zid i pokazuje ti kretnje u bloku kako to treba da ide. Tako je, tako je. Sećam se i u večeru kad smo bili na sredo rastavci, kola svirao, isto pokazivao lateralne kretnje i ovaj ukršten korak isto. Da, ne, on je bio stvarno legenda. A reci mi samo još malo taj period iz Vojvodine. Hajde. Te druge godine koje si rekao, Vojvodina je igrala Final Four top teamsa, sećaš se toga da smo bili na Majorci, da su to bile zaista neke velike utakmice koje smo igrali i sećaš se onih protiv Rabotničkog u Skoplju. Tako je. Kasnije smo videli jednu Kopru Pjaćencu sa Nikolom Grbićem, kasnije na Majorci, Panathinaikos i tako dalje. Šta misliš o svemu tome i koliko je to iskustvo bilo za tebe? E, pa predivne stvarno uspomene. Sada, kad me podsjetiš, baš dugo nisam ni pričao ni sa kim na tu temu, niti razmišljao, ali sećam se stvarno da smo igrali protiv legende mi iz Srbije. Iako smo najveći klub u Srbiji bili, ipak je to bio preozbiljan turnir i što si rekao, i Panathinaikos su igrali i Marcelinho i Dante i Kopra sa Nikolom, koji su na kraju osvojili, i ta Palma de Mallorca isto je bilo sa Antigom i onim Ruetom, i ozbiljan jedan turnir, onako. Ipak igrali Ligu šampiona te prve i treće godine onako čisto da bi igrali, kao i sad naši klubovi što igraju bez nekog podcenjivanja, ali mislim da je jako teško u današnje vreme bez velikog ulaganja napraviti neki rezultat i proći tu grupu. Međutim, taj top teams klub je bio, kup je bio izuzetan za nas, idealan, onako prilika je da igramo protiv dobrih ekipa. Konstance, sećam se da smo igrali tako tamo dobro, da Botičok si spomenuo da je isto bio taj revanš kod njih, pa pre nam onako jedna utakmica. Yes. I ovo je jedan od najvećih rezultata, posle sećate se i Vojvodina je uzela isti taj, ako se ne varam, top teams klub sa... Da, kao challenge kup. Sa ovim talentom. Pa da. Challenge, to je postao. Da, tako je. Miletom, Lubetom, Cakijem, Borom i tako. Baš dobra je generacija. Da, sad kad pričam o Vojvodini, da te pitam da li bi završio karijeru u Vojvodini? Da li bi se na kraju vratio? Pa bilo je nekih priča i razmišljao sam, pravo da kažem, međutim i dalje sam vezan za Trento ovde. I dalje imam mogućnosti, kao što sam rekao na početku razgovora, da se borim za trofeje, da se nadmećem sa ovim mladićima svetske klase, tako da i dalje trenutno sam ovde i misli su mi za Trento, tako da, ali opet nikad se ne zna, tu sam počeo karijeru i dosta naših igrača na kraju se vratilo u Novi Sad. Da, dobro, imaš ti još godina karijere ispred sebe. Pa kako da... Ma naravno, ovo je tek početak sad. Ovo su mi najbolje godine. čekaj da ćerka krene u srednju školu ili negde tamo na fakultet, pa onda polako završavaj. Da, što vi kažu u reprezentaciji da Matija, kad zaigra za seniorsku, tada se ja opustim. Da. Da on nastavi. Leže me kao kornjača sa maturi i to najstarije. Ali dobro, opet najbolji među njima, evo, nagrada potvrđuje. Jest, godine su samo broj. Bez onako lažne skromnosti, mislim da se trebaju zapitati se. Tako je. Meni bi bilo onako baš motiv više kad sam igrao protiv tako starijih igrača, da se pokažem da je meni mesto tu. Da. A Ivka pita sada to za Vojvodinu. Imaš li vremena da pratiš možda našu domaću ligu? I mladi imam. Ne sve, ali recimo juče sam gledao revanš polufinale protiv Partizana. Ima dosta mladih igrača, zanimljivo, mislim da se ne bi složio sa prethodnim gostima da nema talenata u Srbiji. Mislim da ima talenata, samo da trebaju što pre da odu preko, da rade sa ozbiljnim trenerima i sa ozbiljnim saigračima da igraju te važne utakmice. To je jedini način da igrač od dobro postane odličan igrač. Imali smo priliku, ja lično, da pričam i sa Pajom Perićem i sa Acom Nedeljkovićem. Predložio sam stvarno da odu u Latinu koja, mogu da kažem, nije vrhunski tim u Italiji, ali opet oni imaju tako dobru sezonu, minutažu. Pre neki dan su dobili jednu od favorita za titulu MOL, igraju njih dvojica stvarno dobro i vidjet ćete sad kad se priključe sledeće leto da će mnogo toga naučiti, inače dosta napredovati i svakako da će nam pomoći da podignemo reprezentaciju malo. Pa i ti si kao mlad otišao u inostranstvo. Da, ti si 2006. Jeste, pa eto, spominjali smo pokojnog Rašu Dabića, on mi je i na njegov predlog posle 3 godine Vojvodine, iako sam bio još pod ugovorom, on mi je rekao
sine, molim ti, što pre, naročito, tako je, tako. Nećemo sad da ulazimo u detalje, mislim da ne bi pravili glupost, ali dobro, stvarno, na njegovu preporuku i on mi insistirao da odem u Italiju. Zanimljivo je da sam potpisao predugovor sa Peruđom, međutim, nisu uspeli na kraju uprave da se dogovore i onda sam otišao u Lube Maceratu. Da, i Lube ste onda... I onda da se nadovežem na tvoje pitanje, i stvarno mi je jako pomoglo. Mogao sam te prve godine da ostanem u Macerati, da sedim na klub ili eventualno tada, ako se sećate, bilo je samo 12 igrača da se skidalo, mogao sam da budem na tribini, pored Gerića, Rodriga i Lebla. Lebel, tri vrhunska igrača, mislim da, što bi rekli, ne bi video parketa tada i odlučio sam na dogovor sa Goranom Marićem da odem u taj Korigliano, klub koji je tad igrao prvu ligu i nikad više i pored toga što smo dosta utakmice izgubili, mislim da je to bilo onako odlučujući moment u moje karijeri, s obzirom da sam odigrao sve utakmice, da sam imao dizača koji je voleo da igra prvi tempo, trenera Giulianija sa kojim sam kasnije sarađivao 5 godina u Macerati i kažem, verovatno da sam ostao u Macerati i sedao na klupi da ne bi to bilo to na kraju. Da, izgubio bi tu 1 godinu. A da li je to ono što recimo kad savjetuješ da mladi igrači odu u inostranstvo, da li je to taj neki drugi sistem tih klubova koji imaju sa mladim igračima, da li je to veća konkurencija, bolje utakmice, šta je odlučujuće? Sve zavisi. U mom slučaju ja bih svima predložio da igraju, da što više igraju, da što više vremena provedu na terenu. Mislim da je jedini način da igrač sazri u tim godinama kad je mlad i da napreduje kao igrač, da ima prvenstveno vrhunskog trenera, vrhunsku ekipu i samim tim da se bori sa vrhunskim protivnicima. Jedino tako on će doći do situacije da podigne svoj nivo odbojke i kasnije kad dođe do važnih mečeva, da pobeđuje iste te protivnike, s obzirom da znamo da osvojiti svaki turnir, pehar, titulu, medalju ovde u Italiji, generalno svuda, da se mora pobediti ili neka ozbiljna ekipa ili vrhunski treneri. Kažem, ja imao sam i sreće, zato što sam otišao u jednu sredinu kao mlad igrač, gde trener apsolutno mi je davao slobodu, gde sam mogao i na treningu da ostajem posle treninga, da radim dosta, gde sam imao i svoj program pored teretane što je klub radio, što mi je mnogo značilo i opet kažem, toliko sam bio posvećen i toliko sam teo da se vratim u tu Maceratu, da mi se to i ostvarilo. Da, na kraju si u Macerati proveo koliko? 8 godina, šta te je držalo tu toliko? 8 godina sam bio tamo i uvek smo imali dobru ekipu, uvek sam imao dobre saigrače, borili smo se uvek za titule, radio sam, kažem, sa vrhunskim trenerima i Macerata, taj Civitanova, kasnije ko smo se poslednje 2 godine preselili u Civitanovu, je idealan grad za mlade igrače i za napredak. Dobro, a tih prvih godina je bio Fefe De Giorgi, je li tako, trener koji je sam Jest, rekao, imao sa mladog sam, igrača? Tako da. Je, tako je. Pa Fefe De Giorgi je vrlo sličan Rashid Abiće, s obzirom da ako se pokažeš na treningu i ako si bolji pa makar igrao, ti konkurencija bio i Rodrigo, čuveni Brazilac, i Lebo, taj koji je dominirao tih godina u Italiji, Čeh. On me je odmah stavio u postavu, bez pardona, samo zato što je video nešto u meni. I to je davalo rezultate i onda samim tim sam i dobio na samopouzdanju, na sigurnosti. Vermiljo, koji je tadašnji dizač bio prvih 5, možda čak i 6 godina sa mnom u Maceratu, mi je odmah davao dosta lopti na sredini, što mladim igračima naročito da znači. Gagi dolazi, kažem, 2. godine, imao sam isto i Igora Omrčena, hrvatskog reprezentacijista, s kojim sam i dalje u idealnim odnosima i koji me uvek podržavao i gurao i koga i dan danas ga gledam kao na starijeg brata, s obzirom da je ne samo igračina na terenu, nego i ljudina i van terena, i to će vam svi reći. Da, sa Lubeom si osvojio 2 skudeta, sećaš li se prvog? Da, sećam se prvog. Prvi je bio čuveni VD ili ti taj glavno finale u Milanu 2012. čini mi se da je prvi bio, gde smo bukvalno bili u senci Trenta cijele godine, gde nas je Trento dobijao na svakom terenu, svuda. Međutim, cijela ta sezona od 8 meseci postala jedna jedina utakmica u Milanu i čak smo tu utakmicu gubili 2-0, međutim, oni su malo pali, mi smo krenuli da se dižemo i na kraju smo
pobedili ni krivi ni dužni, mogu slobodno da kažem, taj čuveni Trento i osvojili tu prvu titulu, s obzirom, kažem, 8 meseci gubiš konstantno njih, 2-0 gubiš u finalu i na kraju uspevaš nekako na mišiće da okreneš i da ih pobediš. I onda 2014. smo bili svakako favoriti protiv Pjaćence i Peruđe kad smo osvojili drugi skudet. Dobro, ne računajući recimo Korigliano, svi klubovi u kojima si igrao osvajao si i titule, i kupove, i superkup. U stvari samo sa Trentom nisi kup, jel tako? To ti samo nedostaje. Trentom, da, nisam kup, osvojili smo superkup, tako je. Da, samo ti fali kup sa Trentom. Pa jedan od retkih, boga mi da, jedan od retkih u Italiji. Pa jeste, ali dugo sam se i zadržavao po klubima. U Vojvodini sam bio 3 godine, spomenuli smo u Macerati 8, u Peruđi sam bio 4 predivne godine i ovo mi je već 4. godina u Trentu. Kažem, biram klubove, biram saigrače, biram i trenere s kim ću raditi i uvek imamo tim možda ne najbolji svaki put kao te godine 2012. što nismo imali najbolji klub ili recimo prošle godine s obzirom da su i Pjaćenca i naročito Peruđa posle onog ludačkog regular season bili apsolutni favoriti da uzmu skudeto, smo uzimali titule iz drugog plana. Da, to su prošle godine su Peruđu, ja mislim svi videli ono da osvajaju skudeto, ali oni su nešto u jednom trenutku da, oni su osvajali svetsko raspali. Mi smo nekde, da li je predposlednje kolo ili treće od nazad kolo, to je pred završnicu regularnog dela, igrali ovde kod kuće kod nas u Trentu. Uspeli smo da odemo u taj brek, da osvojimo taj četvrti set, da ih pobedimo i mi smo taj četvrti set protiv njih slavili kao da smo uzeli titul. Evo, bukvalno tako je bilo, gde su navijači već maltene krenuli da ulaze na teren, mi onako kao Koreanci krenuli da trčimo po terenu. Toliko su oni bili dominantni i toliko su dobro igrali da je prosto bilo nezamislivo da će oni ne izgubiti titul, nego da će izgubiti jednu jedinu utakmicu. Međutim, desilo se šta se desilo, pali su u formi, nisu uopšte izgledali na sebe tokom cijele godine, onako kako su izgledali i već u četvrtini finala su izgubili od Milana, što je bilo nezamislivo stvarno. Da, a kažeš da biraš klubove, da se dugo zadržavaš u klubovima, evo, koje je ove sezone u Italiji, jer si mogao prve godine kad si došao u Italiju da pretpostaviš da ćeš čitavu karijeru da gradiš u italijanskoj ligi? Ne. Spomenuo sam na početku da mi je bio stvarno san da dođem u Italiju i da se borim sa ovakvim protivnicima, ali da ću ostati celu karijeru u Italiji, ne, tu nisam mogao ni da sanjam, naročito ovoliko godina. Imao sam neke ponude do sada iz Rusije i iz Brazila. Brazila je bilo na jedne godine, da. Tako je, jedna sestra što je jako zanimljiva, jedna ponuda, međutim, Bogu hvala, imam neku tamo dalju sestru što živi baš u Riju, dakle sam imao i rekla mi je, molim te, nemoj ići, sve mi je to jako sunjivo i na kraju je bilo pravo, 3-4 meseca taj klub, iako su doveli Bruna i Luka i ne znam, sad ne sjeća se sve koga, ali na kraju su zatvorili klub, tako da Bogu hvala, ostao sam tad u Macerati. I kažem, stvarno ništa do sada u svojoj karijeri ne bi menjao, ni poraze, ni pobede, ni klubove gde sam igrao, ni trenere, tako da stvarno jedna lepa karijera koja, kažem, može da potreje još malo. Dalje, ne, ono što si rekla da sam, ne da sam na pola, ali još par godina, mislim, dok me sve bude vukla lopte, što bi se rekla, da ću biti. Da, eto, uspešna, izuzetno karijera, toliko trofeja u Italiji, ali eto, možda fali ta Liga šampiona. Pričali smo sa srećom kada je bio poraz u Ljubljani protiv Zaksa. Da, tako je. Da. I sa Peruđom se isto u Italiji. Za razliku od Lisketa, teže pao poraz u Veroni. U Veroni, zato što, tako je, to nam je, čini se, prva ili druga godina bila da smo igrali zajedno. Jer mislim da smo tad bili favoriti i da smo bili bolja ekipa od njih. Neću da tražim alibi, pauza od 3 nedelje bez jedne jedine prijateljske utakmice, bez jedne oficijalne utakmice, mislim da je stvarno jedna glupost tadašnje uprave što su oni napravili nama. S obzirom da stvarno čovjek kad ne igra 3 nedelje utakmice posle takvog jednog ritma od 6-7 meseci gde ti igraš svaka 3 dana i onda ti naprave 3 nedelje pauzu, ti stvarno prvi i drugi set ne znaš gde se nalaziš, ne znaš šta da radiš, na koga da serviraš, koga da blokiraš. Krivo mi je zato što mislim da smo otišli u taj break što smo trebali da odemo da bi osvojili titulu, s obzirom da su Poljaci dosta pali već u trećem setu.
Da, a reci mi, bio sam na utakmici u Ljubljani, zaista ti je onako posle te utakmice jako teško pao taj poraz protiv Zakse? Pa pravi kažem, ne znam, ne sećam se toliko, sećam se da smo se videli tamo, da smo pričali i sve. Da. Odmah sam dao neki intervju, pohvalio njih i rekao, ako izgubiš ovakvu utakmicu 3-0, gde da, oni su stvarno bili da, naši rekli, odigrali savršeno, spremili su na savršeno, nema šta da, da... Jedino što je poslednja utakmica sezone, pa znaš, onako ideš kući posle poraza, pa malo ti teže padne, ali ovako ne, ne, mislim da nije nešto specijalno bilo, da sam čak i tu noć dobro spavao kao što uvijek spavao. Dobro, evo pričamo, trofejna klubska karijera, ali i reprezentativna, imaš dva evropska zlata, imaš medalju sa svetskog prvenstva, svetska liga, eto, generacijama, bio si deo generacije koja je jurila tu svetsku ligu i na kraju sa nekom podmlađenom si osvojio to zlato. Tako je, gledaš tako na je. Pa, te godine 2016. Gledao sam i Nikolu isto pre neki dan kad je gostao kod vas i apsolutno se slažem s njim. Iako su svi, naravno, kao i svake godine, voleli i želeli da osvoje tu svetsku ligu, mislim da smo mi imali motiv više. Nismo se plasirali na olimpijadu u Riju, iako smo jedna, u tom trenutku jedna od najboljih selekcija na svetu. Dosta lako smo osvojili taj turnir u Poljskoj, iako smo igrali bez Batera Nasijevića, tad je Lube, sad sam se ušao i odigrao jedan fenomenalan turnir. 3-0 pobediti Brazilu u finalu, gde Bruno ti dolazi posle utakmice i kaže, ovo mi je jedan od najgorih poraza, jer ja stvarno nisam znao šta više da radim, mi smo njih toliko dobili sa servisom, sa našom dobrom igrom u odbrani, gde hteli smo svima da pokažemo da nam je stvarno bilo mesto na toj olimpijadi, gde sam ja ubeđen i dalje posle toliko godina, da bi mi tamo uradili nešto dobro i osvojili olimpijadu, s obzirom da sam ispratio tu olimpijadu i nivo odbojke mislim da nije bio zadovoljavajući. Tako da se izrazim, da ne idem dalje. Da, ova dva evropska zlata, koliko su ti različita, koliko si ih drugačije doživeo, 2011. pa 2019. Pa 2011. smo otišli na evropsko prvenstvo kao outsideri. Ivan Miljković je daje čuveni intervju da ako zauzmemo šesto mesto da će biti stvarno veliki rezultat. Samim tim, jedan od najboljih izjava svakako u posljednje vreme je skinuo totalno pritisak sa nas. I ovako, nismo toliko praćeni u odnosu na fudbal i košarku. Dosta ljudi nas nije ni pratio do samog polufinala kad smo iznenadili i odigrali našu najbolju utakmicu protiv Rusa i tada smo tu jednu sjajnu rusku generaciju pobedili. I na kraju, svakako jedan od mojih najdražih turnira, s obzirom da smo igrali u Beču, da je moja cela i porodica i rodbina došla tamo gde je navijanje bilo neverovatno stvarno. Poredio bi ga je sa Beogradskom arenom i onih par puta Final Four, Six što smo igrali. Da. Gde jednostavno, takav je ambijent gde ti ne možeš da izgubiš. Izgubiš prvi set 25-15 gde oni igraju nezamislivo i ti dalje si ubeđen da ćeš 100% pobediti tu utakmicu i da jednostavno poslednji poen na terenu ćeš osvojiti ti podići pehar. Tako je na kraju bilo. S druge strane, slična situacija i 2019. godine, nismo uspeli da se plasiramo na olimpijske igre posle poraza od Italije u Italiji, gde nismo bili na nivou, jednostavno pad forme i svega, i dobiješ motiv, želju, novu energiju da odeš u taj Pariz i da pokažeš svima u stvari ko si ti i šta si. Jedina razlika u odnosu na današnje trenutno ovo vreme je da smo svi igrali u vrhunskim klubovima i bili nosioci igara i onda jednostavno kad se tako kockice sve poklope znaš da imaš mogućnost i želju i da odeš i da osvojiš to. Da, spominjali smo tvoje prve treninge sa zlatnom generacijom, sa Nikolom, sa Andrijom, ali eto Nikola i Boba Kovač su ti bili selektori, kako je bilo to iskustvo, igrao si s njima, onda si im bio igrač. Pa ne znam, nekako normalno s obzirom da su oni završavali karijere, da sam ja tu mlad jako došao, imao sam priliku, imam i dalje priliku da radim sa tri naša svakako najbolja trenera, Kolakovićem, Bobom Kovačem i Nikolom Grbićem, svaki je vrhunski na svoj način i od svakog sam mnogo toga naučio i sa svima sam u jako dobrim odnosima i dan danas, naročito sigurno koji me je uveo u reprezentaciju i kome sam jako puno zahvalan i posle svih ovih godina i sa kojima i dan danas sarađujem. I zato i kažem,
prvenstveno zato što je on ostao tu kao trener i zato što imamo veliki motiv, ja sam i dalje ubeđen da ćemo se mi plasirati u Pariz. Da, sada nismo pomenuli do sada, ali moramo da si rekorder po broju utakmica za nacionalni tim. Tako. To smo prvo trebali da kažemo. Tako je, da, ali dobro, došli smo do te. pričali smo kad prošlo, pretoče leto na Kupovniku, ako se sećate. Da malo fali. To je, da. Pa da je malo falilo, da je to broj kao broj i da je to neminovno bilo pre ili posle 17-18 leta sa reprezentacijom da se taj rekord obori. Pozdravlja, pa će i ovi mlađi moj rekord oboriti, s obzirom da vidite da sve više i više turnira ima, sve više utakmica ima, tako da rekordi su tu da se obare, nema tu šta. Jedino što mi je drago što kad sam počinio da se bavim odbojkom, to sam napomenuo, zahvaljujući toj sjajnoj generaciji, Andrija Gerić mi je bio i idol i igrali smo istu poziciju. Novo sada smo i tako da je stvarno velika čast kad oboriš takav rekord. Da, a reci mi, molim te, sada da se dotaknemo jedno teme. Da li tvoje nastupanje u Italiji, svi znamo da je dosta igrača iz Italije koji su dugo trajali, u smislu Papi je igrao do 40, ne znam, nije neke godine, Vulo i tako dalje. Da li je Italija zemlja koja stvarno vodi računa o igračima, gde ona njima produžava karijeru i imate sve te neke uslove i za oporavak i za ukoliko imate neke povrede? Da. Pa mogu slobodno da vam kažem, dosta toga posvećuju oporavku igračima. I na samoj pripremi za utakmice, oporavak posle utakmice, kažem, iako igramo ovde svaka tri dana, imam idealne uslove ovde u Trentu. Dva put nedeljno u ovim godinama idem u saunu, posle svake utakmice idem u ledenu kupku, pre toga idemo na masaže i dosta toga posvećuju samo, kažem, oporavku, s obzirom da na jutarnjim treninzima nema apsolutno nikakvih skokova, radi se samo teretana, popodne na treningu, to su ozbiljni treninzi gde bukvalno to sve što ne uradiš ujutru ti stavi popodne, ali opet kažem, ja u ovim godinama čak i ako imam 36 godina, mogu sebi da dozvolim da je popodne da treniram 3 sata bez prestanka samo zato što znam ili sutra ujutru ću imati slobodno da ću iskoristiti maksimalno za oporavak. Da, to nisam, moram da spomenem, na istezanju isto akcenat i čak i kad imamo slobodan dan, dosta nas ima već po protokolima usavršili smo da treba da odemo do hale, da se istegnemo, da odredimo neku terapiju, neku kažem, prevenciju ako treba. Pred svaku utakmicu zanimljivo je da svih 14 igrača ode do teretane da uradi neku prevenciju, gume, tonizaciju, da. Tako neke tonizaciju, tako je nešto, čisto da kažem, dosta toga daju na samoj fizičkoj pripremi, na samom oporavku. Meni izuzetno pomaže zato što ja ne skačem ujutru, apsolutno, čak ni servis ne radim, pred utakmicu odradim samo par servisa, napad isto ne radim, blok nikako, tako da kažem, samim tim imaš mnogo više i manje bolova i manje povreda i mnogo veću motivaciju da na popodnevnom treningu daš maksimum svoje. Da, i to uglavnom tako funkcioniše u celoj Italiji. Mislim, pitate zato što, recimo, ne funkcioniše to baš u svim zemljama tako, da u Rusiji bi sigurno bilo. Da, sa svim trenerima do sad što sam ja radio, svuda je tako. Čak prošle godine Angelo Lorenzetti mi je tokom nedelja, kad smo imali samo jednu utakmicu nedeljno, davao jedno slobodno popodne. Meni i Mateju i Ilisketu, naravno. Nas trojica smo bili kao trojica najstarijih, odnosno na sve ove klince. I onda ti tačno kaže Potke, uradi četvrtak ujutru teretanu, četvrtak popodne si slobodan, idi sa svojima, prošetaj to i tako da. Kažemo, dosta akcenta daju na to i naročito u ovim godina mislim da mi izuzetno pomaže. Znaš šta, Potke, ovo je jako lepo, možda i Neven Majstorović čuje o ovim nekim slobodnim danima, znaš. Javi mu. Nema šanse. Veruj mi da nema šanse, taj kao da je u Rusiji odrast. Ali vidiš da je poslednje tri utakmice izgubio, možda ih je malo preforsirao, tako da pozdravljamo i Nevena ovom prilikom, nek malo spusti sad na praznične. Suptilno je Vema navukao ovu temu, ali svaka čast. Da pohvalimo stvarno Nevena i Bokija i
koga bi tu još, Brđu naravno, Jozu. Aleksu, Jozu isto, Joza je Jozu pogotovo, da, naročito ove, da kažem, ove mladiće moje generacije koji su sada prve ili druga godina, stvarno vidim da su u vrhu, da ih hvale svi saigrači i igrači njihovi da ih hvale i da postižu stvarno super rezultate za sada. Da, dobro, evo pričali smo koliko dugo traješ, htela sam da te pitam koja je tvoja uloga sada u reprezentaciji, eto rekorder si i imaš sve te medalje iza sebe, sve te titule, sa toliko trenera si radio i toliki uspeh u inostranstvu ostvaren. Koja je moja uloga? Da, koja je, da. Pa trenutno da li te sam slušamo? I dalje igrač, sad ću... ali ne bilo kakav igrač. Tako je, ali ovaj, znaš kako, moraš svaki dan, svaku utakmicu da to pokazuješ, zato što ovaj, čim kreneš onako malo da igraš lošije ili da nisi na nivou, jednostavno mlađi ne mogu da se ugledaju na tebe. Da, trudim da, se da, i na terenu primjer. Da uvek budem primjer, i naročito van terena, ovaj, kažem, jako sam dugo u odbojci i trenutno sam isto dosta u odbojci, kažem, pratim dosta utakmice, čujem se sa našim igračima, volim da pričam isto i sa trenerima, gledam vaš isto podcast koji bi ovom prilikom pohvalio svakako da ste u regionu najbolji i da sviđa mi se generalno ovaj podcast i pričanje ljudi kad možeš od sportiste, od saigrača, čak i ne mora biti iz odbojke kad saznaš nešto i van terena, zato što na kraju provališ da manje više od NBA-a do naše pionirske lige u odbojci, to je manje više isto, samo ovaj, se mnogo više posvećuje energije, vremena ovaj, na nekim nivoima. Ali otprilike vidiš da je isto, da svi oni sportisti imaju apsolutno iste probleme kao i ti, iste pripreme utakmice, nekad neprespavane noći posle utakmice i tako. Tako je. Da. Da li možemo da se vratimo? Samo ja bih da pričamo malo o Perući. Dobro, pričat ćemo, ali da završimo ovu temu. Naravno, samo, izvinjam se. Htjela sam da te pitam koji je to najvredniji savjet koji bi dao ovim mladim momcima koji su sada sa tobom i u reprezentaciji? Da budu posvećeni i u svakom trenutku da daju svoj maksimum, zato što nikad ne znaš šta će ti sutra doneti i nikad ne znaš da ćeš i dalje biti tu ili ćeš možda, ovaj, da se ne izrazim, loše nazadovati malo. Tako da, ovaj, to je savjet koji sam ja ovaj, primenio na sebi, koji sam naravno čuo od starijih vrhunskih igrača i to je uvek nešto što govorim mlađima. Na vrhu najviše duva, znaš. Da. To je činjenica. Kad dođeš do tog vrha, moraš stvarno svaki trening da daješ sve od sebe da bi ostao tu, zato što svi hoće, naročito nas koji smo sad šampione i imamo ovaj trikolore ili ti trobojni ovaj teren ovde u Italiji koji smo zaslužili prošle godine i onda svi kad igraju protiv nas vidi se tačno da daju svoj maksimum. Da, evo, prije nego što te Vema vrati u Peruđu, da te ja pitam za Trento, kako ti je tu igrati sa mladim momcima koji su eto i već evropski i svetski šampioni. Tako je, jedna sjajna generacija, ovaj, imam priliku da igram sa njima četvoricom, možda čak i petoricom, s obzirom da je i libero Lauranzano, iako ima 20 godina, jedan od najvećih talenata trenutno na mestu libera. Ovaj, kažem, meni je motiv i ove godine da im budem kapiten i da im dajem savjete, naravno ne previše, zato što bi otišao u drugu krajnost, ali opet da na svakom treningu da se nadmećem sa njima, jel? Igrati protiv jednog Micheleta, ovaj, da na Maceratu, do pre par godina mislio sam da je Martino, sećate se Mateo Martina, da je on bio najveći talenat u istoriji odbojke, s obzirom da smo zajedno došli sa 20 godina u Macerati. Tako je. I da u tim godinama takvu dominaciju stvarno ne sećam se da ste vidjeli. Međutim, pre par godina je Micheleto došao ovde u prvi tim sa mnom i kažem, ovaj, ovakav talenat i ovakvu jednu dominaciju i takvu posvećenost odbojci da to stvarno čovjek treba ovaj, doživjeti, deliti teren sa njim, nadmetati se s njim i napredovati ovaj, svakim danom. Ali dobro, pored njega imaš i Zbertolija, Laviju. Imam Zbertolija koji je ekstra dečko, koji je posvećen svakom treningu i svakoj utakmici da se vidi po njemu da hoće da napreduje. Laviju isto koji je ovaj uz Micheleta
su naši primači već, već eto, treću godinu kako igramo zajedno. Imali smo sreće prošle godine da osvojimo i ove godine stvarno super igramo. Evo, za sad osvojili smo ovaj prvi sezone i u Ligi šampiona isto dobro igramo. Ali opet kažem, svakako mi je onako najveće nadmetanje sa Mikeletom. Trudim se svaki trening da odem i sa B ovom ekipom da igram samo protiv njega, samo da se ovako nadmetemo svećemo svaki dan. A dobro, ili ima neka pravila, recimo, aj sad kažeš, nadmećeš se, ili ima neka pravila on u napadu ili ne možeš ni da pretpostaviš šta će da uradi, jer zaista oni njegovi uglovi koje pogađaju, teško. Ne bi da preterujem, mislim, pratite, vi gledate, ne bi da preterujem, ali svaki trening naprije nešto novo. Pre neki dan je udario tako jednu kratku dijagonalu, iako je levak i na visoku loptu, da smo, ako staneš par trenutaka, zaustavi se trening, pošto imamo na video bimu sa strane, ide video live treninga, ali 3 sekunde nazad da bi mogao kasnije, da se petje, tako je kasnije. Tako da staneš, pogledaš, začudiš se i nastaviš trening. Tako da, kažem, on mi je svakako dečko na koga dosta obraćam pažnju, i ne samo ja, nego i protivnici, i mislim da nas on vuče dosta ove godine, da je to svakako najbolji igrač. Dobro, ja moram da pričam malo o Peruđi iz više razloga. Jedan od razloga je što su se mnogi igrači menjali, što su se mnogi treneri menjali u Peruđi, ali Gino Sirći je i dalje tamo. Tera po svom. pa nije to čudno, zato što je to njegov klub, znaš. Pa da. ali stvarno, jedna pojava, vidim da pratiš i sve, jedna pojava ne samo u odbojkaškom svetu, nego generalno, takav entuzijazam, takva energija. Nekima to i dosta smeta, međutim ti kad igraš za njega i za njegov klub, to je ludački stvarno. I ta cijela regija, kažem, rekao sam na početku razgovora, predivne 4 godine u Peruđi, sa Batom i sa tom ekipom. Mi smo njima tamo i prve trofeje doneli i stvarno su zaslužili i kao klub, i kao grad, i kao regija. Zato što je mentalitet Peruđe i te Umbrije dosta sličan našem mentalitetu u Srbije, gde su dosta otvoreni, vole da se zezaju, vole da se smeju. Kad dođu na utakmicu, nama je svaka utakmica bila rasprodata dvorana. Oni svi skaču tamo, od gradonačelnika, od direktora banke do najnebitnije osobe koja radi tamo, koja je recimo domar i koja čisti salu. U svo dužno, naravno, poštovanje. Oni skaču celu utakmicu, svaki igrač ima svoju pesmu i posle svakog poena se peva ta pesma i onako dobijaš jednu motivaciju i jednu želju da se dokazuješ svaki dan. Ne samo na utakmici, nego i na terenu. I radio sam tamo s Bobom, radio sam sa Bernardijem, koji je jedan od najboljih motivatora, jedan od najboljih trenera. Vrlo sličan lik kao Nikola Grbić, lik u smislu čoveka, da je Wikipedia, enciklopedija od bojkaška, da je posvećen 24 sata, da je čak i spavao tamo u dvorani između treninga, koliko je bio čovek posvećen, jer je odlučio se jednostavno da mi te godine moramo da uzmemo tripletu ili triplu krunu, i na kraju tako i bilo. Da, lepo su dočekali tebe i Batu baš tamo ovo leto, da, na evropskom prvenstvu. Lepo je, pa čak i sada kad dolazim kao rival, protivnik, oni meni lepo tamo dočekao i mene, i naročito Batu, koji nije bio tamo, ako se ne varam, 2 godine od kako je otišao iz Peruđe. Pa i dalje su nam zahvalni, smo se sećaju toga što smo mi doneli toj Peruđi. Takva je situacija u Macerati, kad se vratim u Macerati, isto me lepo dočekao i navijači i uprava i bivši saigrači. Tako da kažem, nema kod nas, ova odbojka je izuzetno lep porodični sport bez koji daje prave vrednosti. Izvini? Džentlmenski, kažem. Džentlmenski, naravno. Čak i nekad kad se posvađaš na terenu s nekim, vrlo brzo posvađaš, odmah se to ispegla. To bude elegantno. Tako je. Bez le krvi. Da, a spominjao si Mikeleta kao nekoga ko je sada s tobom u Trentinu i ko je onako vanserijski. A posle par godina u Peruđi je došao i Leon, isto jedna onako zverka. Da. Tako je to. Pa je jedan od najboljih igrača svih vremena, ne samo u tadašnjem trenutku, s obzirom da, mogu da kažem, u tadašnjem, s obzirom da je Leo već par godina nije na tom nivou, prvenstveno zbog povrede kolena koje ima i ne skače za jednog Kubanca kao ranije, kako je skakao i udarao preko bloka i da ti je razbijao svaki put ruke u bloku.
Iskreno, poznavao sam njega i pre nego što će doći kod nas i bio je stvarno transfer decenije kad je Gino Sirći i Peruđa potpisala. Sećam se, napravili su bio i uskrs i napravili su kao uskršnje jaje, gde on crni čovjek izlazi iz uskršnjeg jajeta i poklanjamo to jaje celoj Umbri. To samo Sirći može da smisli. Da, rade dosta na marketingu, nekad je dosta pozitivno, nekad ovako idu u drugu krajnost, ali dobro. Krivo mi, znaš šta mi je krivo, Vemo, jedino smo mi godinu dana pre toga osvojili sva tri trofeja i onda se podrazumevalo ako ti kupiš najbolji igrača na svetu da će on doneti takvu sigurnost i takvu snagu u tom timu da ćeš ti lagano i osvojiti i tri trofeje i uzeti Ligu šampiona. Mi te godine smo uzeli, tako je, uzeli smo samo kup Italije, što je ipak veliki rezultat, ali opet očekivalo se za sve ove godine, koliko je on tamo, mi smo igrali, ako se ne varam, dve godine zajedno u Peruđi, da uzmemo i titulu, da potvrdimo i da napravimo korak više u Ligi šampiona, s obzirom da prve tri godine u Peruđi, mi smo od njega, ili dve godine u Peruđi, mi smo izgubili svaki put od njega od tog kazanja, jer on tamo sve osvajao, i Ligu šampiona, i prvenstvo Rusije, i kupove Rusije, bio je stvarno toliko dominantan da ti kad znaš, kad uzmeš jednog Leona, da će ti on sve osvojiti. Međutim, kažem, drugačije je i nivo odbojke ovde u Italiji, drugačije te ispremaju protivnički treneri, drugačije je i brzina servisa gde on možda se nije snašao na početku. I kažem, jedino mi je zato krivo, zato što sam bio ubeđen da ćemo mi naredne godine toga potvrditi sve i da će to biti još bolja prikažem. Bila je mnogo uspešnija godina pre nego što će on doći. Da, kada pričamo o Leonu, pričali smo o toj temi sa Bokem Janićem. Šta ti misliš o strancima u reprezentaciji, eto on kao Kubanac igra za Poljsku? Ma, meni je to nezamislivo stvarno, ne samo u našoj prelepoj odbojci, nego u svim sportima. Mislim da je to anti-propaganda sporta, olimpijskih vrednosti i nikad ne bi podržao to. Meni se čak iskreno da budem ne sviđa i ovo što stranci, kao što sam ja, uzmu duplo državljanstvo i igraju kao Italijani u Italiji. Mislim, to nikad ne bi, kažem, ni na svom primjeru sebi dozvolio i radio, međutim, vidim da FIVB dozvoljava i svim Kubancima da igraju za... Jako čudna stvar za sve najjače ekipe na svetu, znači ne bi oni da igraju za neke ekipe koje ne mogu da se bore za svetski vrh, nego vi imate i u jednom Brazilu i jednu Kamehe u Rusiji i Leona. Simon se isto dovodi u pitanje i sa Kanadom i sa Bugarskom, međutim poznavajući Simona, ona je ostao predan svoje Kubi i mislim da je najbolje tako i uradio, da tako svako treba da igra za svoju zemlju. Zato što jedno je kad igraš za kluba, sasvim druga je priča kad igraš za neku zemlju, da ti ne pevaš himnu i uopšte se ne osjećaš. Kao njihov igrač. Tako je. Neću sad da nabrajam neke igrače ovde po Italiji, ali... Po Italije, Italije je primer. Da, mislim da je to stvarno smešno, da ti nekom igraču čak i plaćaš da bi on igrao za tebe. To je apsolutno van svake sportskog kodeksa. Da. Dobro, spomenuo si bio u Peruđi sve trenere sa kojima si sarađivao, ali nisi samo jednoga spomenuo, možda i jednog od tvojih. Možda ne treba da ga pominjem. Čekaj, da se razumemo, da ne bude nekih nedoumice. Ne, šalim se. Ja sa Vitalom nikad nisam imao, kao ni sa jednim trenerom, manje više, nisam imao sukob neki, nego jednostavno njegov način vođenja treninga, utakmica, odnos prema tebi kao ljudskom biću, kao prema tvom saigraču, s obzirom da vi trebate, što bi rekao Nikola, da veslate uvek zajedno u jednom pravcu, je bio totalno nezamislivo i ne poklapa se sa mojim vrednostima, kako ja mislim da to tako treba. Tako da, on je uspeo, da ne budem sad grub malo i to, da pokvari neku atmosferu što smo mi gradili godinama u toj jednoj Peruđi. Prvo sa nama, strancima, sa Dečekom, koga je izbacio totalno iz ritma, sa Kovačijem, sa mnom, sa Batom. Godinu dana posle toga mi pričamo o jednoj Batin Tanasijeviću koji je u tom trenutku, ako ne najbolji, jedan od najboljih korektora na svetu. I ti, ne da ga nećeš staviti, da on igra za jednu Peruđu koja je njegov grad tamo i gde ljudi, ne mogu vam opisati šta radi, samo da bi videli i da bi se slikali s tim Batom Tanasijevićem u tom trenutku. Mada i sad isto manje više je slična situacija. Ti dovodiš još neke... Dobro, malo je izgubio, možda ga ne prepoznaju. Samo da Bata ne bi igrao, da.
I onda nas vidiš isto to leto u Riminiju i hoćeš da nas zagrliš, poljubiš kao vi ste moji igrači. Mislim, vi ste ne, moji ne znam šta bi rekao. Jako, jako jedan čudan tip, gde kažem, ne poklapa se uopšte sa mojim shvatanjem odbojkaške igre. Opet plodačim, nijednom se nismo posvađali to, da, ne pričali smo, ono, bukvalno ga kuliraš samo šta god ti kaže, ali ne ovako nešto da smo sad u ekstrem išli to. Dobro. Da. Hoćemo mi da pređemo na... Blitz pitanje. Može. Ajde. Imamo ona podcast, pošto nas pratiš i gledaš, znaš da imamo neka blitz pitanja za sve naše goste. Vrlo, dobro, vrlo jednostavna, tako da moja koleginica će postaviti prvo. Pitanje, koja ti je najdraža pobjeda? Najdraža pobjeda? Pa ovo sa reprezentacijom zlata kad smo osvajali. To mislim da mi je najdraža. To će mi ostati za vek i veko. Ako se ne varam, 11 medalja sam osvojio sa našom reprezentacijom i to su mi svakako najdraže medalje. Dobro, pošto naši gosti su uglavnom igrali po mnogim zemljama, ti si igrao samo u Italiji, a onda tebi mogu postaviti pitanje u kom klubu ti je bilo onako, gde se najbolje osjećao? U kom klubu gde se najbolje osjećao? Ti, gde si se najbolje osjećao, u kom klubu od ova četiri? Pa znaš kako, odgovorit ću ti onako politički, demokratski, što bih rekla. Imao sam sreće zato što kad sam bio klinac, igrao sam u Macerati, što je strava, napomenuo sam to za stvarno klinice, ali imaju dosta mesta za izlazak i restorane i svega. Posle toga u Peruđu mi je bilo predivno, moj čak i mlađi sin Matija je rođen u Peruđu, gde je onako, kažem, predan je grad odbojci i daju sve za odbojke, gde mi je bilo fantastično. I ovde sad poslednje 4 godine u Trentu, gde je bukvalno jedan pro-nemački alpski grad u Dolomitima, gde ne postoji život posle 9 uveče, ali sa druge strane ima toliko parkova i toliko je dobar život ovde da porodično opet naglašavam. Imao sam stvarno sreću, sva tri grada, sva tri kluba, bilo mi je baš lepo. Super. Da, dobro, da li bi želeo da se tvoja deca bave sportom, da budu profesionalni sportisti? Da, voleo bi, ali nije da ih nešto pritiskam. Mila je trenirala tenis, trenira gimnastiku, tu čak imala neko takmičenje, skoro vidim da je baš prija i da voli da ide na treninge. Matija obožava loptu, odbojku, naročito košarku, imamo koš i ovde na terasi gde šiba svaki dan i da ubacuje i u svojoj sobi isto, ali kažem, ako budu hteli jednog dana, što da ne, vidim da vole da idu na utakmice, da navijaju sa mojim suprugom. Vodim ih isto nekad na košarkašku utakmicu, s obzirom da ovde Trentova i Lakvila igraju uvek utakmice kad mi ne igramo, kad imamo slobodan dan, tako da, kažem, ako budu jednog dana hteli, super, ako ne budu, opet dobro. Dobro, moje pitanje je šta posle odbojke? Odbojka opet voleo bi ili... Voleo bi da ostanem u sportu, ne kao trener, to sam promenio, s obzirom da pričajući poslednjih par godina sa trenerima, mislim da ne vidim sebe, ranije sam govorio možda kao trener, sad ne, nikako, ali voleo bi da ostanem u sportu, mislim da sam radio sa vrhunskim i ljudima iz uprave i trenerima i da imam dosta znanja, mislim, totalno mi je nelogično da odem u neku drugu stranu, Pa, dobro, moje potpitanje još, ajde. Da li je to možda neki kao menadžerski ili nešto jednostavno da si u... Menadžer kao menadžer, ne, to me ne privlači nikako. Pitanje da, koje postavimo svim našim gostima je šta želiš sebi? Sebi i svima koje poznajem želim samo dobro. Jer je sve ostalo, neću da kažem nebitno, ali sve ostalo ide uz čoveka i uz figuru bukvalno čoveka, kako čovek razmišlja, kako radi, kako se ophodi prema drugim ljudima. Tako da kažem, mislim da je i dalje stojim pri tome da je zdravlje najvažnija posle i sreća, ljubav, blagostanje i sve poređe. Tako je, pa s obzirom da je ovo naš novogodišnji specijal, mi ti želimo i tebi i tvoje porodici i puno zdravlja i uspeha i da uživate u tim Dolomitima i u Trentinu i da još dugo traješ, jer zaista mislim da trebaš ovim mladim momcima koji dolaze tako u našoj reprezentaciji. Tako je, kao uzor i kao inspiracija. Kao primer, tako je. Da. Hvala i vama, hvala tebi, Vemo, Ivana. I vama i vašim porodicama svakako želim sve najbolje u novogodišnjim božićnim praznicima. Bože zdravlje, obećao sam vam prošli put da ćemo se videti i uživo da ću doći, tako da mi te čekamo da znaš. Da, da. Tako je.
Hvala, hvala. Obećao sam tako da moram da ispunim svoje obećanje i svakako se vidimo kad se završi sezona, da će to biti april ili početkom maja. Što duže, ostani ti što duže. Tako je, tako. Iskreno jedva čekam da se priključim s obzirom da smo svi svesni ovaj, šta nas očekuje sad ovaj naredno leto. I kažem, svi vašim i gledalcima i slušalcima želim sve najbolje od srca u narednom godinu. Hvala, Potki, hvala, hvala puno. Hvala tebi i hvala što si nam ukazao čas da evo u ovoj poslednjoj epizodi ovoj godini budeš s nama. Najbolji bila mi je čast da završim ovako 2023. godinu. Hvala puno. Hvala ti. Nadamo se da ste i vi uživali u ovom razgovoru sa Markom Podraščaninom i u celoj ovoj sezoni. Vemo, kako je tebi bilo? Pa bilo je jako lepo. Ja mislim da smo zaista našim gledaocima pružili onako i neku drugu sliku naših proslavljenih i sportista i nekih trenera, tako da zaista sam uživao. Kako je tebi bilo? Pa i meni je ovo nešto malo drugačije i nešto novo iza nas i mislim tako da je, i mislim je da pravi bilo put. Okay. Da, mislim da je bilo okej okay i mislim da imamo, što se kaže, našu publiku i gledaoce kojima bih u ovoj godini, odnosno narednoj godini, poželao puno dobrog zdravlja njima i njihovim porodicama da budu uz nas, da nas gledaju i prate, jer mi ćemo im, ja se nadam, doneti još mnogo interesantnih podcasta. Tako je, nadamo se da ćete i u 2024. godini biti uz nas. Mi vam želimo puno sreće i zdravlja. Ćao!